Da li biste vi sebe ošišali na ćelavo? Možda i ne bi, ali smo pitali naše sugrađane da li podržavaju ideju da se novi igrači Saleta Đorđevića kao znak podrške ošišaju na ćelavo. Pa dobro, može i to. Da budu u njegovom stilu, naravno. Da budu približni njegovim kvalitetima koje on ima. Pa, ne znam, stvarno nemam reči o tome. To da, apsolutno je. On je dinamičan i kao igrač bio, tako da ja mislim da će on kao selektor da... Bude autorizam? Da, apsolutno, da. Može, a? podržavam, u potpunosti. Znate šta, to se praktikuju u sportu se praktikuju takvi dogovori i to je stimulans za igrače, ne samo u košarci, nego evo, sjećate se i naši teniseri su to uradili, bili, tako da je to dobro, u stvari to je znak jedinstva u sportu. Ne. Ne. Evo iz ćelave muškarci, ćelave sportiste. Ne. I ćelavi, to je podrška u stvari, jedan nacionalni simbol da smo zajedno, da koliko god možemo u ovoj situaciji, bez obzira na političke i ne znam kakve druge, da bar u sportu budemo moćni. Kao teniseri? Kao teniseri, da, tako da. Pa to bi bilo zabilje šaljivo. Žurim, vrate, čekaj u Burazir tamo. Baš.